Meni je, moram da kažem, drago zbog pre svega mlađih kolega, dosta imamo mlađih kolega ovde u poslaničkoj grupi koji su imali priliku da čuju kako su izgledali, to su se zvali referati na sednicama Saveza komunista Jugoslavije. Dakle, pripremi se referat, donese se pa se lepo pročita, onda jedan drugom čestitaju kako je dobra bila diskusija, na šta je ukazao i tako dalje. E sad, mi smo došli u jedan paradoks, i već sam o tome govorio, ali taj paradoks postaje sve veći, da čovek koji je tražio na 14. kongresu, je li kongres bio? Da, oni su imali kongrese. 14. kongresu Saveza komunista Jugoslavije, održanu ovde u Sava centru, kad su se konačno razbucali, dakle, on je tada tražio da se zabrani da govore neki drugovi, znači on je u toj partiji bio jedan ovako, jedno radikalno krilo koje nije dozvoljavalo ni da se kaže ništa što nije na liniji partije, ali sad on nama uvodi demokratiju. Dakle, pored ovih vojnih lica koje nam uvode demokratiju, koji su celog života govorili, razumem i staraću se, e sad odjednom i ovi bivši funkcioneri komunističke partije i kaže, citat gospodina, moramo da štitimo partiju od drugova koji narušavaju njen ugled, to je njegova čuvena rečenica na 14. kongresu Saveza komunista. I tako vam je to izgledalo, kako je štitio, tako partija i prošla. E, to je što se tiče tog dela. Što se tiče razrešenja Bratislava Gašića, ja u ovom referatu nisam čuo ni jedan ozbiljan razlog za njegovo razrešenje. Čuo sam neke stvari koje su ponavljale već milion puta, ali ponavljam još jedno pitanje koje sam postavljao već često, a za koje i nema odgovora. Ko je vas, pošto ovde zaista smo kao u piskoteci, osoba ja govorim u ime osoba A, ja govorim u ime ljudi sa ulice, osoba B, ja govorim u ime ljudi sa ulice i tako redom, i svi govore u njihovo ime. Ko vas je ovlastio da govorite u njihovo ime? Oni neće vas očima da vide. Teraju vas sa protesta, ne daju vam da govorite, sakrivate se u poslednje redove, a vi uporno govorite u njihovo ime. Dakle, dajte konačno da vidimo ko su ti ljudi koji su vas ovlastili da govorite u njihovo ime, pošto tog ovlašćenja nema. Dakle, zloupotrebljavate, kao što ste zloupotrebili tragediju, sada zloupotrebljavate te ljude koji su zbog tragedije izašli na ulice, ali dobro, to u nekom novom referatu, možda ćemo se i na to osvrnuti. Hvala. Nije to ni bilo sporno, mislim, čovjek izašao na sagovornicu na 14. kongresu. Ja samo molim kolege da, kad gospodin Veselinović govori, ne dobacuju to da njegova stranka ima samo njega kao člana, znači ja sam svojim očima video još dvojicu. Znači, ja sam svojim očima video dvojicu, bilo ih je dvojica na štandu, štand pokreta za preokret, tako da nije tačno da je on jedini član svoje stranke. To nije tačno. Peta partija. Što se tiče ovog svega drugog što ste rekli, pa odlično, ajmo onda na izbore pa da vidimo je li ima ugleda ili nema ugleda. Idemo na izbori da konačno to prebrojimo, da vidimo šta kaže narod. Njegova partija je neregistrovana. Nervirali su se ovde, jer je uvaženi, kaže, profesor rekao da to nije tačno što sam rekao, posle sam proverio, apsolutno je tačno i dobro sam citirao, mada sam propustio sam četvrtu tačku. Dakle, i ponovo kažem, postoje dva načina da dođete na vlast. Jedno su izbori, drugo je revolucija. I sad ponovo citiram Senžista. Dakle, u revoluciji, ako hoćete revoluciju, to znači da budeš spreman da ubiješ, da budeš spreman da budeš ubijen, da budeš spreman da ubiješ najboljeg prijatelja i da budeš spreman da ubijaš dok ne pobiješ sve svoje protivnike. A vi sad sami odlučite, za ova tri još i verujem da nemate neki problem sa tim. Ali za ovo drugo, da vi negde stradate, da vi zanokticu pocepate, e, za to verujem da imate i tekako problema. I zato i gurate te ljude ispred sebe da oni obave posao za vas, da oni šetaju, da i njih vodate po gradu da idu tamo ili vamo, a vi ćete onda da dođete da sednete u udobne fotelje i vi ćete ponovo da radite ono što ste radili u Novosadskoj toplani, koju ste ostavili u dugovima od 90 miliona evra, koja ne može se oporaviti od vašeg odlaska. Imali ste situaciju da u sred zime nema grejanja, ali ste ovde nama držali predavanja kako treba da se radi, kako treba da se ponaša Beogradska toplana i tako dalje. Prema tome, ajmo mi lepo na izbore, skupite hrabrost, recite lepo hoćete izbore, nemojte se više kriti iza ovih ljudi, ne govorite u njihovo ime, niste ni ove zahteve definisali sa njima, nego ste ih sami napisali uz dogovor sa Šolakom, nego lepo na izbore pa da mi vidimo gde smo. Ali ne smete ni da spomenete izbore, jer vam je rekao kolega iz vaše opozicije, ko spomene izbore, taj radi za Vučića. E, sad se vi dogovorite ko je naš, ko nije i ko radi za nas, ko ne radi, ali na izborima ćemo pre ili kasnije utvrditi imamo li ugled ili nemamo ugled. Hvala.